rezultate, a Perini golubovi su jako dobri i čak su šta više i duži od ovih Vukijevih, ali je problem njima za silazak i jako često se gube ti golubovi. Sljedeće pitanje je da li imaš omiljeni par koji ne bi prodao za nikakve novce i šta su u poreku? Pa naravno imam tu više parova, da kažem taj jedan par koji imam zaista ne postoji ništa na ovom svetu što bi ja prodao taj par golubova, jer taj par golubova sam prvo dobio na poklon od Vukija, koji mi čovjek poklonio golubove, što retko ko hoće i da proda, kamoli da pokloni. I to je par golubova koji jednostavno će biti kod mene dokle god budu živi, čuvat ću ih, tako da to je ono što mislim o tome. Da li si nekad imao tokom svoje takmičarske karijere problem sa sudijama? Kao što svi znate, probleme sa sudijama uvek imaju. Eto da kažemo, ove godine sam imao problem, terao sam Srbiju juniore, prvi golub mi je stišao na 7:00, sljedeći mi je stišao na 10:53 i 5 goluba su na 11 sati ispali iz visa i čovjek mi je dao nulu na pravdi Boga, na goluba na 11:43 na juniora koji je golub sleteo 100% ispravan. Mislim, i te sudije, koliko su merodavne, toliko ne, ja naravno nisam se bunio ni jednog momenta, to je njihovo pravo i ostalo na tome. Završio sam kao drugoplasirani, ali opet i to je veliki uspeh za 5 godina mog golubarstva. Koliko je potrebno tvojim golubima za postizanje forme? Pa šta znam, znači sve zavisi, od 5 do 7 leta su već u nekoj formi gde mogu već da rezultiraju i da prave velike rezultate, mislim da prave dobre rezultate, ali nisu nešto da im treba 10-15 letova. Ove godine sam terao te seniore, imali su 25 leta i na 25. letu su pravili 8 sati i 30 minuta. Da li su tvoji golubovi poletni ili tvrđi? Pa ima tu, ti Vukijevi golubi ima i koji su i poletni i koji su tvrđi, ali mahom su malo tvrđi kao juniori, neće odmah da lete, ali kao kad promene perije, kad se izmitare, onda stvarno golubovi jako dobro lete i jako dobro silaze. Kao što rekoh, i imaju jako dobar taj tempo za vis i tako dalje. Naredno pitanje je da li golubovi postižu brzo propisan vis ili kasnije, u kom periodu? Pa golubovi kod mene ti jako postižu brzo vis, znači od 10 do 25 minuta su u jakom visu. Sad opet sve zavisi tu i od komisije, nekad ove godine za Beograd su mi priznali vis na dvogled, iako su golubovi bili za 14 minuta u visu, ali opet, ja kažem, opet golubovi su jako imaju taj damf dobar za vis i jako dobro drže krug i centar, to je jako bitno. Koji je tvoj najveći rezultat i vreme najduže goluba? Moj najveći rezultat je 11 časova i 32 minuta, ove godine sam napravio to za opštinu, bio sam treći, mada nije bitna veličina rezultata, bitno je koliko čovjek to zna da iznese i da cenite svoje golubove. Ove godine imam 4 dvocifrena rezultata, svi su mi dragi i oni što su od 9 sati i 9:30, to su mi isto jako dragi rezultati, tako da jednostavno ne bi mogao da, ali opet 11 sati, skoro 12, tako da je to mi je najveći uspeh, a golubova najduže koje sam imao je 13 sati i 3 minuta koji mi leta uz opštinu. Koji su tvoje očekivanje i planovi za predstojeću sezonu i koji je tvoj cilj u golubarstvu? Pa cilj, nema tu nikakav cilj, ja golubove volim i čuvam golubove što ih volim, ne da bih se bavio trgovinom i tako dalje, jednostavno volim takmičenje i volim da budem u vrhu, uvek da budem najbolji, ali sad koliko je to moguće i sve to, jednostavno za 2 godine koliko se, da kažem, eto, stvari, za 5 koliko se takmičim, napravio sam 35 rezultata, od toga imam 14 dvocifrenih, mislim, to nije ni mala stvar. Prošle godine sam imao 9 rezultata, ove godine 10, znači tako da je to sve u svemu jako veliki uspeh za mene i za moju porodicu i za sve. Ovako, Miki, na kraju bih te pitao šta misliš o Carskoj ptici i
tebi kao njenom članu? Pa Carska ptica je jako dobar sajt i gde može čovjek mnogo toga da pročita i da nauči. Ima tu nekih i raspravki i tako dalje, manje više sve to. Sajt je jako dobar, jako kvalitetan, dosta stvari se pročitao i naučio i primenio to kod sebe. Znači, ne treba sve slušati ljudi šta pišu, ljudi pišu sve i svašta, ali jednostavno dosta stvari ima koje jednostavno mogu da pomogu čovjeku, pogotovo početniku golubaru koji ulazi tek u te takmičarske vode i tako dalje. Evo ovako, prijatelji, ovo je bio naš član Miki iz Boleča. Ovom prilikom se javljamo i pozdravljamo vas i vidimo se u neko drugo vreme. Prijetno.